Čovek nikada ne zna šta nosi dan, a šta noć. Danas si zdrav, poletan, najsrećniji čovek na svetu, a već sutra može da ti se sruši čitav svet i padne mrak. Međutim, to su momenti u životu kada ne treba odustati, kada ne treba klonuti i dozvoliti tom mraku da te proguta, već naprotiv početi borbu, kaže hrabri 30-godišnjak Boris Stojirković, koji je ostao nepokretan pre 13 godina, kada je uzbuđen što je stigao na more, skočio u plitku vodu. Jedan pogrešan skok promenio mu je život. On je svedok da čovek upozna sebe i vidi koliko je jak tek kada mu se odjednom, bez najave, život preokrene, kada se desi tragedija. Iako su lekari rekli da nikada više neće stati na noge, nije prestao da veruje u čuda. I čudo se desilo. Pre otprilike godinu dana dobio je potvrdu da postoji šansa da mu se jedina želja da ponovo stane na noge ostvari. Uz pomoć donacija humanih ljudi opštine Kovačica otišao je za Rusiju, Moskvu, gde je nakon detaljnih ispitivanja imao transplantaciju matičnim ćelijama u kičmenu moždinu. Sve je prošlo u najboljem redu. Međutim, tu nije kraj. Potrebno je još bar 3-4 transplantacije i puno rada i truda. Za naredni odlazak u Rusiju potrebno mu je još 1000 evra. Još jednom hvala opštini, znači, koja je izašla u susret i dala je toliko puno para, znači, za tu operaciju. Za sada nema toliko nekih poboljšanja, da kažem, da se to sad vidi, ima neka zatezanja u stomaku. Treba otići još bar jedno, 2-3 puta, kako Rusi kažu, da bi se to video neki napredak konkretan. Jako je se skupo, evo, znači, fali mi još 1000 evra da bi otišao drugi put, pa onda za 3-4 meseca treba opet da idem. Tu mi treba sve ukupno 7000 evra sa putem i tamo boravkom. Tako da je stvarno teško, vidjet ćemo. Znači, ja ovim putem pozivam sve sponzore koji žele da pomognu. Znam da je teško vreme i da ljudi nemaju para i razumem sve ako neko ne može, ako neko može i ako neko da manje. I znači, koliko god da neko da, ja mu se zahvaljujem. Darko Milosavljev, viši fizioterapeut iz Debeljače, svakodnevno radi sa Borisom i kaže da su nakon prve operacije u Rusiji vidljivi rezultati. Njegovo stanje, ono što mogu da kažem o njegovom stanju, trenutno vidljive su promene, on je ojačao, vratio mu se osjećaj u trbušnom zidu. Vrlo je bitno da on nastavi sa ovim vežbama, mi svakodnevno radimo, 3 sata provodimo zajedno, nimalo lako, ni za mene, ni za njega, ali ono što je najvažnije, on je na psihološkom planu mnogo jak, bori se i jako je bilo dobro da može što pre da ode u Rusiju na tu operaciju matičnim ćelijama. Ove godine je organizovano nekoliko humanitarnih akcija prikupljanja finansijskih sredstava, ne bi li Boris ponovo mogao da ode u Rusiju. Bilo je organizovano u Zrenjinu, etno Kućerek je organizovao humanitarno veče, organizovao sam ja u kafe Jenki kao humanitarnu žurku, to je bilo ove godine, možda sam nešto zaboravio. To je to za sad. Naredna humanitarna žurka održat će se na bazenu u Debeljači u subotu 10. augusta. Naredna akcija je u planu 10. augusta. Ovdje na bazenu u Debeljači. Noćno kupanje u pitanju je i žurka. Ovim putem bi pozvao što više ljudi, što više omladine da se odazove 10. augusta i da dođu u 9 sati na noćno kupanje i žurku. Na koji način će se prikupljati sredstva? Pa, s obzirom da je vlasnik veoma dobar čovjek i dao mi je na korišćenje bazen, bukvalno sve besplatno, znači sav prihod od ulaznica sa noćno kupanja i sav prihod od prodatog pića ide u humanitarne svrhe. I ko nastupa? Nastupuju DJ-evi, DJ Tila, DJ Vule i DJ Voice iz Beograda. Da, ovim putem bih želeo unapred da se zahvalim obezbeđenju, spasiocima koji će te večeri raditi, sestrama Andrijani Kovač i Mireni Pavlović koji će raditi sa Šankom, Kalamar Petiju, još dosta ljudi koji su uključeni u akciju. Učestvovao sam na žurkama koje je Boris organizovao. Vrlo sam se lepo
proveo, pomažem mu što više mogu i ovom prilikom bih pozvao sve ljude dobre volje, omladinu, da dođu 10. avgusta na bazenu Debeljači, da uveličaju ovu borbu Borisa, jer će mu mnogo značiti. Svoj doprinos u borbi za ozdravljenje Borisa Stojiljkovića u avgustu daće i mladi naše opštine. Klub Studentske omladine Kovačica i Kancelarija za mlade Kovačica 17. i 18. augusta organizuju humanitarni turnir u odbojci na pesku pod sloganom Pomozimo Borisu da ponovo korača sa nama. Prijave timova koje će činiti po 3 igrača su u toku i trajeće do 15. augusta, a prijavnina iznosi 1000 dinara po timu. Turnir koji će prema najavi tokom oba dana održavanja početi u 15 sati igraće se u sportskom centru Slavija Kovačica. 17. i 18. augusta turnir na pesku, humanitarni turnir, svako ko želi može da se prijavi. Na Facebooku ima taj plakat kao isto na stranici Borim se, ali ne mogu sam popoziti ako račam. Tamo možete svaka dešavanja da vidite, bit će i slike objavljene i sa turnira i sa žurke. Akcija Turnir u odbojci na pesku je u stvari humanitarna akcija koju je pokrenuo Klub Studentske omladine i Kancelarije za mlade u Kovačici. Humanitarna akcija nosi naziv Pomozimo Borisu da ponovo korača sa nama. I ja mislim da su ljudi iz opštine upućeni u tu priču i znaju ko je Boris i zašto je njemu potreban novac. On je radio već niz humanitarnih akcija i tako skupio deo potrebnog novca. I mi smo odlučili sad eto da mu pomognemo. Turnir počinje 17. i 18. augusta u sportskom centru Slavija. Turnir će i jednog i drugog dana početi u 15 časova posle podne. Ekipe mogu biti mešane. Devojke i momci mogu igrati zajedno u jednom timu. Jedan tim može imati 3 igrača, a učešće je 1000 dinara. Prijave se mogu slati putem maila i na mobilni telefon najkasnije do 15. augusta. Sav sakupljen novac ići će u humanitarne svrhe i bit će naplaćen Borisu na njegov žiro račun. Skoro smo počeli saradnju, za sada dobro sarađujemo. Ja sam oduševljen što neko želi tako nešto da napravi neku humanitarnu akciju bilo kakvog tipa. Nadam se da će to ljudi prepoznati i da će se prijaviti. Tako da slobodno dođite, bit će možda neka kao neka žurkica mala, neka muzikica na turnirima. Tako da vidjet ćemo šta kako. Još je to rano razmišljati o tome, 17. i 18. daleko je dosta. Ovo nije kraj. Humanitarne akcije će biti nastavljene, možda i u drugim gradovima, pošto se ljudi javljaju i žele da pomognu, kaže Boris. I neka žena mi se javila, devojka iz Zrenjina koja hoće u Kikindi da organizuje humanitarnu žurku. Jedna devojka iz Beograda koja šminka hoće da organizuje isto humanitarno šminkanje, tako nešto. U pregovorima sam sa dosta njih. Neki hoće da se dozovu, neki neće, tako da vidjet ćemo. Ima ljudi koji hoće stvarno da učestvuju u tome svemu. Nadam se da ćemo uspjeti. Relaks, Kovačica, znači bazeni su mi dali, dobiram koji hoću datum u septembru, da organizujem neku žurku u toj kao novoj diskoteci što će biti, pa vidjet ćemo da izaberemo jedan datum da to organizujem. Ne zaboravite da u subotu 10. augusta posetite bazen u Debeljači, dobro se zabavite i pomognete Borisu. Nastupaju DJ Atila Tila Meze, DJ Vukašin Stojković i DJ Voja. Sav prihod od ulaznica i pića ide u humanitarne svrhe. I još jednom za kraj da pozovemo sve tog 10. da dođu. Da 10. dođu, 21 čas. Ovim putem, pošto se tada organizuje Dani Padine i motoklub iz Kovačice, bajkeri organizuju isto to veče motorista. Da pozovem neko ko želi da se okupa, ko želi da se malo raskladi, neka dođu, dobrodošli su. Bilo bi mi drago da dođu motoristi i ljudi iz Padine, iz cijela opštine, znači iz Putnikova, iz Idvora, iz Samoša, iz Srepaje, Kovačice. Nadam se da nisam nekog zaboravio. Ja očekujem
da će se odazvati veći broj ljudi, em zbog ambijenta, leto je u pitanju, to su lepe, interesantne žurke pod noćnim nebom.